hodam ulicom, gledam oko sebe. Vidim ljude srećne, pričaju i smeše se. I dobre pesme se čuju iz njihovih srca. Kad bih opisao to kroz jednu reč, ljubav. Vidim muža koji stvarno voli svoju ženu tako jako da bi dao život za nju. Vidim ženu koja poštuje svoga muža zato što svesna je njegovog truda. Vidim roditelje uz svoje dete uvek, kada podignu ga da bude pravi čovek. Vidim poslodavca koji plaća, vidim vrednog i motivisanog radnika. 7:30, čujem sat, otvaram oči i onda shvatim da ovo sve je bio samo jedan san, a tako voleo bih da je istina. Ja sanjam da žele sve da dele, ne samo za sebe, već za druge. Nesebične želje, već pružene ruke. Vidim mlade ljude koji brinu za starije. Vidim starije od kojih mladi nešto nauče. Vidim majke i kćeri, očeve i sinove koji rade na sebi i poštuju jedni druge. Vidim državu koja uvek brine za svoj narod, da više ni jedan ne umire od gladi. Gde za sve ljude postoji neko mesto, svako svojim darom da doprinese nešto. 7:30, opet sat, otvaram oči, ponovo shvatim da ovo sve je bio samo jedan san, a tako voleo bih da je istina. Ja sanjam da da umre od gospodara pa sve do sluge. Nije mislio na sebe već na druge. Imao je san ljude sa novim srcem koji vole Boga i sve druge ljude. Uzeo je stvar u svoje ruke, koje probole su ljudska srca puna mržnje. To je bio samo početak ispunjenja nove priče, ljudi koji veruju u njega. Sada stoji nada za budućnost, da će sve ovo postati stvarnost. 7:30, čujem sat, otvaram oči i vidim da ovaj san jednom biće istina. Do tad ostaju ljubav, vera, nada. Ta-ra-ra-ta-ra.